Nakon dve korona godine, kada je obuhvat vakcinacijom protiv gripa bio primetno slabiji, ove sezone, po rečima doktorke Radmile Zec, epidemiologa Zavoda za javno zdravlje Pirot, situacija je malo bolja. Od 4800 doza predviđenih za Pirotski okrug do sada je potrošeno više od 80% vakcina u našim domovima zdravlja. Na raspolaganju je još 1000 doza. Smanjen je bio nešto obuhvat, odnosno potrošnja vakcine u prošloj sezoni u odnosu na prethodne, iz razloga što se uporedo radila i COVID vakcinacija COVID vakcinama. Ove sezone je i tekako bolji obuhvat, odnosno od 4800 doza na nivou okruga potrošeno je skoro nešto više od 80%, nešto manje od 1000 doza je još uvek prisutno, ima u domovima zdravlja vakcine protiv gripa, i to Vaksigrip vakcina četvorovalentna i Torvaxflu Torlakova vakcina, dostupna je svim građanima, znači da u ovom periodu još uvek mogu da prime vakcinu protiv gripa. Što se tiče HPV vakcine, ona je od juna meseca prošle godine dostupna na nivou okruga. Ova vakcina protiv oboljenja izazvanih humanim papiloma virusima namenjena je dečacima i devojčicama i daje se u dve ili tri doze. Po stručnom metodološkom uputstvu tu vakcinu treba da prime deca uzrasta od 9 do 14 i iznad 15 do 19 godina. S obzirom da su, da kažem, domovi zdravlja skoro svi počeli u isto vreme, najbolji rezultati, odnosno najveći broj datih doza je u domovima zdravlja Pirot i domu zdravlja Bela Palanka. Ukupan broj datih doza na nivou okruga je 151, jer se vakcina u različitom uzrastu daje i u dve i u tri doze, zavisno od uzrasta. Kako je dodala doktorka Zec, i dalje u našim domovima zdravlja moguća vakcinacija protiv COVID-a, ali u znatno smanjenom obimu.